Dalje od nas. Nije nego prolazio Paješ Anglis. Jeste, da. Burda. Najbolje me da snimiš. Čeripko. Pa ne snimaš mene konju. Koje žensko na sam pete? Šta? Na samo muškarca. Ima ono tet. Ima bi tek. Mnogo naravno što se vozi čepi ovaj display, šta snijem. Evo duva vetar se ki mogu iznabada baš. Tu ide odavše muško i žensko. Bati sek. Kaže, patak dač pogleda, evo ga, ektoplazma. To je palac. A ovdje, opet palac. Ako ću snimam, ne bude ispucam cijelu karticu. Gdje je on govne tu autofokus? Gle ima selo vama jebote, ući. Napravio se. Ovdje se bati seka, be. Zapravo seka me interesuje samo za batom i boli cvetko.